Alo. Ja idem, Angel, idem, to je moja stvar. Ma bre, šta da ideš? Da li idem, Angel, idem, to je moja stvar. Ma čekaj, oni su saučesnici, ja imam pravo to da radim. Znači, ja ti kažem, od kad... Molim? U čemu su saučesnici? Pa ja ne znam, to će oni sami da morati da objasne. To me ne interesuje. Znači, ja imam snimke kad oni ulaze u moju kuću i iznose neke kese. To su snimci kamerom i tu nema šta. Da nisu krivi, oni bi mi odgovorili, nego se svi prave ludi. Meni, Draganka... Ma šta neće da ima posao, oni moraju da mi odgovore, ja sam njima poslao opomenu pred tužbu, moraju po zakonu da mi odgovore, ti razumeš? Znači, kad im pošaljem opomenu pred tužbu, oni moraju da mi odgovore po zakonu. A to što nemaju... Znači, ja ti kažem, policija ne smije da se meša od kada se umešala vojska. I to je to, a ti slobodno uzmi, prijavljuj me. Znači, prijavila si me 12. i 14. me zoveš i praviš se kao da ništa nije bilo. Je li tako? Ma čekaj, šta im nemo da diraš, narod, ja imam pravo po zakonu im pošaljem opomenu pred tužbu. Pa čekaj, a što me oni ne prijave ako ih dira? Što me ne prijave oni? Ja sam sve stavio, ma nemoj, neće niko da ima poslovno. Ja sam stavio sve te snimke, znači, opet ti kažem, za tebe su napravili posebno radno mesto servirka koje ne postoji. Nisu mogli da ti daju čak da budeš ni konobarica, razumeš? Konobarice, pa ja koliko, moj brat kad je uzimo to, možda sam ja pogrešno shvatio, tamo je pisalo servirka, znači kad ti sređivo ono za penziju i tamo se videlo da si sudavala dva puta, ali tako, a rekla si jedno, znači bilo je dva prezimena promene, ali tako? Pa, znači moj brat kad je uzimo ono za penziju, on je video da si dva put menjala prezime, znači dva puta si sudavala, ne. Pa ne znam, ali on kaže da je bilo dva put, ne znam. Znači, ja ti kažem, ja sam saznao od tvojih rođaka, nije važno kako, da si sa 24 godine, koliko si imala, da si povadila organe, reproduktivne. I pitao sam doktora šta to znači. I posle si, sama si rekla, operisala si sa 81. i ne znam koja. Znači, kako ja sad mogu da... Jesi povadila organe sa 24 ili nisi? Čekaj, kaži ti meni ovako, jesi ti povadila organe sa 24 godine reproduktivne ili ne? Nije, nisi. U koliko? U 40. Ne znam, u 40. Znači, ja sam kriv što si ti, meni rekao lekar šta znači ginekolog, što se vade ti organe. On mi to rekao. I sad sam ja kriv što si ti od tereta. Kakvog tereta kad te niko nije vidio? Niko te nije vidio u njivi. Ja ću ovima što su... Pa dobro, ja sam snimio za krave kad ti kažeš da je moj otac se brinuo za krave i to kad je došao iz bolnice, znači, došao, pa ja sam to sve snimio, razumeš, ja sam snimio. Šta? Ja sam snimio, ja sve razgovore snimam, sve što pričam s tom automatski se snima, da me ne optužiš, ne znam ni ja zašto, ali ti razumeš to. Ma nemoj da, a šta to sad mi pretiš, a? Pretiš mi da se smirim. Ma nemoj da, šta da se smirim? Pa čekaj, ti slušaš da ti ja pričam, tužilaštvo apelacijono, to je najviše tužilaštvo, nema iza njih, ima samo republičko. Oni su vratili predmet, ali razumeš, oni sad pokušavaju da se izvuku, vraćaju predmet, a treba da podnesu prijavu, ti shvataš. Vratili su i žalba je podneta, ja je nisam podneo, ne znam ko je, žalba je podneta na samo rešenje. Oni sad to odugovlače, moraju na kraju da urade to. I kažem ti, Fićok je, imam snima kad je rekao da će da povuče potpis što je dao kao svedok za brak. Jel ti razumeš? I brak u tom... Pa on to sad može, oni su ga naplašili da to ne uradi. I kaže, nemoj da me zoveš više. Ali on to mora da uradi. Evo, snimak će da bude na internetu i on to mora da uradi. To je njegova reč. Jel ti razumeš? Pa dobro, ne znaš. Evo ja ti kažem. Znači, to je vraćeno ti predmeti i žalba na ostavinski neko je podno, ne znam ko. Evo. Pa stavio sam sve na internet. Znači, možeš da vidiš na internetu sve lepo stoji, pa ne, možeš da odeš kod ovih živkinih, oni imaju. Pa oni imaju, pa ne znam kako ne ideš nigde. Ne znam, ovamo, kažeš, smeta ti što je. Ja sam njima poslao opomenu pred tužbu, a oni šta će da rade, ja ne mogu da im naredim. Znači,
da će da urade ono što sam tražio ili ne, i ja imam pravo na to. A ako njima smetam, nek me prijave. Ruža me prijavila što nisu podneli tužbu. To je odbačeno. Ja njoj nisam pretio, znači ona nema nikakve dokaze, to je lažno prijavljivanje. I ti isto. Proveri za lažno prijavljivanje koja je kazna. Znači ona me prijavila bez ikakvih dokaza. Ja njoj nisam pretio, ja sam rekao njenom mužu, a njoj nisam reč rekao. I on mi rekao da nema problema, posle pravi lup. Pa, dobro, znači ja imam pravo. Ja imam pravo na to, ja imam pravo na to. Ja njima ne zabranjujem, samo... Poslao sam im opomenu pred tužbu, razumeš, znači... Oni, molim? Kakav porez da platim? Porez, ja ti lepo kažem, stvarno ne mogu da se raspravljam s tobom, treba da završavam milion stvari. Znači, porez ne može da se plati zato što su doneli sve na prevaru. I kažem ti lepo, apelacijno je objedinilo predmeti i vratilo sve. Znači, apelacijno, pa ne znaš, pa dobro, ajde, ne znaš ti sve. I ja ne moram da ti objašnjavam. Znači, kažem ti, predmeti su vraćeni. I postoji žalba, ne znam šta oni sad rade sa tom žalbom, sve sam snimio. Znači, snimio sam kad mi kažu u osnovnom sudu da postoji žalba na rešenje. Ja ne znam kakva sa žalba, pošto su sve žalbe, nema više kakva žalba da se ponavlja, ali ne znam šta rade. I kažem ti, Fićok je rekao da će da povuče potpis. Znači, kad on povuče, brak ne važi više. Ti razumeš to? On je to rekao. On je to... Pa gledaj, da nisam u pravu da može da se povuče potpis, što bi oni njemu pretili? On je meni rekao, ja sam snimio, kaže, nema problema, ako tebi znači, ja ću da povučem. I to je kraj priče, razumeš? On sad, da li hoće ili neće, nema veze, znači, to je njegova reč. I to je, znači, brak, pa dobro, ja ti kažem, znači, brak ne važi, od kada on povuče. I u stvari, od kada je on to dao, tu izjavu, on je to meni rekao da će da povuče, brak ne važi, a ti sad možda radi šta hoćeš. Znači, ja ti, i rekao sam ti, tebe će da isele oni koji su te doveli, oni tvoji. Ja ću njima da pošaljem tužbu, evo sad još nisam završio. Znači, tvoja sestra je, ja sam snimio kad si rekla, tvoja sestra je došla u crkvu i garantovala za tebe. To je kraj priče, razumeš? Ma to pusti što si ti čuvala, pa vidi se kako si čuvala, evo, sve je zatrveno. Pa vidi se, ja sam snimio, sve je zatrveno, bre, nema ništa. Pa nema ništa, pa šta ću ja, ja ću da dođem da radim, a ti da trošiš. Pa koliko si para potrošila se, gde su te pare? Pa ne znam koje pare, stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Znači... Pa jasno, ti si radila. E, ajde, čuti, imam snimak kad kažeš da ne znaš ni traktor. Pa ti bre biciklu, nisam te vidio biciklu da voziš. Imam snimak kad kažeš da ne znam, nudio sam te, ajde, sedni na traktoru. Ma nemoj, a ti si radila, šta si radila bre? Pa čekaj, što je sve zatrveno, niste sređivali vaše dvorište gde ste bili, ej, dvorište. Ja sam snimio koprive i to sam stavio, znaš kada sam ja to stavio, pre dve godine, koprive 3 metra. U sobama, pa čekaj, jel ti kažeš da si se brinula, sad kažeš da ja dođem, jel si rekla da si se brinula? Znači, ja neću da radim, a ti da koristiš to, nisam lud. I nemam ja što to da tražim, ti si mene koliko... Pa ti si mene koliko puta... Ti si mene prijavila za nelegalno oružje. Što mi mene policajac pitao da li držim nelegalno oružje? Ti si mene... Znaš ti koje je to krivično delo? Oni mogu da odlažu to. E, ono što sam te prijavio za krađu drva, ne postoji u tužilaštvu, neko je sakrio. Nema predmeta. A mora da ga otvore ponovo. Znači, to za krađu drva, tu nema svedoka, to se sve vidi, nema pozivanja svedoka, to odmah. Ma, pusti ti to što si čini, ma, gledaj, ti da si radila kako treba, ne bi u tužilaštvu su sakrili tvoju prijavu. To je policija prosledila, nisam ja. Znači, ja sam njima poslao, oni su prosledili. Kad policija prosledi, to znači da oni tvrde, oni stoji za toga da je to krivično delo, da je krađa, shvataš. Znači, kad oni potvrde. A kad misle da nije, onda oni odbaci i ništa ne rade dalje. Ko što su za tebe? Znači, i za tebe i za Ružu prijavili ste mi i oni nisu reagovali. Zove me čovjek, ti si mene prijavila 12. jula, je li tako? Prijavila si me da ti dosađujem komšijama. Što me oni nisu prijavili? Čekaj, jesi ti mene prijavila 12. jula ili nisi ove godine? Čekaj, pitam te, jesi me prijavila 12. Pitam te, jesi me prijavila 12. jula ili nisi? A čekaj, pitam te, jesi me prijavila 12. jula ove godine ili nisi, to te pitam. E,
Da su one tebe ozbiljno shvatili, ne bi me zvali posle 12 dana. I kaže mi policajac, taj kod kog si prijavila, da pričaš nešto nepovezano. Shvateš, tebe niko ozbiljno ne uzima. E, niko te ne uzima za ozbiljno. Ti, pa prijavljuj koliko hoćeš, ja ti kažem, idi slobodno ponovno me prijavljuj. Ja stavljam snimke, a oni, pošto nisu to da mi odgovore, ja sad stavljam snimke. Sve snimke stavljam. Znači, snimio sam i šta rade na internetu, kako parazitiraju, a dolaze u moju kuću i iznose kese. Dobro da vidim. Molim? Oni su iznosili kese, ja sam snimio. I neće da mi odgovore. Da nisu krivi, odgovorili bi, ja sam im slao na internetu. Odmah bi blokiraju na internetu. To se sve vidi, ali oni ne znaju. Znači, kad te neko blokira, to se vidi. Dobrica napisao tamo da je DJ, da pušta profesionalnu muziku. Odmah izbrisao. Nema toga nigde. Imaju po 50 naloga na Facebooku, na internetu. Ja sam to sve snimio. Ja sam to sve... Gledaj bre, ti meni prijetiš, slobodno prijeti dalje. Pa čekaj, jel ti shvataš, možeš da me prijavljaš koliko hoćeš, policija... Policija ne sme da se meša kad se umeša vojska. Drugo, Fićok je rekao da će da povuče, to je ono što izjavio, to isto kao da je povuko. Znači, ti si tu protiv zakonito. I sad, još ono što treba da te tvoji sele. Oni su dužni da ti sele po zakonu. Ako neće, onda će da odgovaraju i dalje. Imaju koliko hoćeš krivični del. Znači, nije moj brat garantovo, ja ću njega da tužim i moju majku, čisto da znaš, znači on će da ide na robiju, to da znaš, imam dokaze da su saučesnici, i tvoja sestra je došla i garantovala za te. Ja sam to snimio, ja sam stavio snimak na... Ja sam stavio... Ne može on da garantuje za... Shvataš, on ne može da garantuje za tebe, tvoja sestra došla i garantovala za tebe. Rekla, to je moja prijateljica. Prvo rekla da je prijateljica. Ne može on da garantuje za... Ne može on da garantuje za tebe kad nema pojma o tebi. Znači, ona je došla, tvoja sestra Olgica je došla u crkvu, i rekla je da treba joj neko za sestru. Ona je garantovala za tebe. Ma gledaj, ti ako si... A što me ne tužiš? Pa ma nemoj, nećeš. Nećeš ovo me prijaviš u policiju, ćutiš. Ma čekaj bre, ja imam... Ma ne samo da ću da diram, ja ću stavim na internet sve. Ja sam stavio, sad ću da stavim, stavio sam sve imena, prezimena. Stavio sam sve, znači ako ću da prijavim... Ako ću da prijavim mog rođenog brata i majku, oni će da idu na robiju. Nemaju... Uopšte mi se ne javljaju. Zamisli šta će da bude... Pa ko mi se... Ma šta me briga što mi se smeju? Pa ko mi se... A ko to svi? Pa šta pitaju? Pa to isto... E, ti shvataš da ti isto pričaš kao moj brat. Znači, isti ljudi su ti rekli šta da kažeš. On isto tako priča. Prvo pričao, pokrao sam pare, ja sam tu sve snimio. Posle kad vidio da nema smisla, onda prebacuje, ne znam ja šta pričam, svi mi se smiju. Apsolutno isto. Znači, isti ljudi pričaju tebi i njemu. Apsolutno isto. Ja sam to sve snimio. Ja sam to sve snimio. Znači, ja ti opet lepo kažem. Apelacijalno tužilaštvo, to ti je najviše tužilaštvo, imaš jedino republičko iznad njih, i republičko tužilaštvo još ima otvoren predmet, to je ogroman predmet. Iz 2017. pa dobro, nemaš samo što si ti tu pomenuta. I samo što je policija prosledila moju prijavu. Znači, policija prosledila moju prijavu tužilaštvu. Čak te nisu ni pozvali da svedoče. Što znači da oni bez svedočenja tvog tvrde da je to krivično delo. Da si počinila krivično delo. Svači. I ja nisam dobio rešenje. Ja nisam uopšte... Pa ne znam, pita njih. Pa pitaj, pa njih, zato što su oni prosledili. Ja nisam dužan, ja po zakonu nisam dužan, to ti kažem. Znači, to njih zoveš i tužilaštvo. Pa neću da ti kažem, nisam dužan po zakonu. Mogu, ali neću, razumeš. Znači, kažem ti lepo, ako hoćeš, kad si već... Tad kad si... Ma to, shvataš, ja nisam dužan da ti objašnjavam, bre, neću da gubim vreme. Ja ti kažem, oni... Gledaj ovako, ti odeš lepo i pitaš njih, što ste vi to prosledili? Što ste vi to prosledili? Odeš i pitaš ih, pa što nećeš? Pa dobro, možda ih zoveš, kako se zove, možda ih zoveš telefonom, zovi pa pitaj, što ste vi to prosledili, što vi sumnjate na mene? Pa dobro, ako imaš bolove, to ja shvataš, ja nisam lekar. Znači, ako hoćeš da znaš zbog čega, zovi njih, pitaj, zovi tužilaštva, pitaj, imaš telefone, pitaj, što ste vi vratili predmet?
pitaj što ste vi, ma šta ti ima meni, piši šta je bolje za mene, ja imam majku s kojom sam više ne pričam, znači nema ko da mi, ona je imala pravo mi kaže šta je bolje za mene, ja, pošto s njom ne pričam, nema više, molim. Ma nemaš ti šta mene pričaš, gledaj, ti ćeš da mi pričaš šta je najbolje za mene, ti kažem bre da čovjek zvao me policajac, kaže došla priča nešto nepovezano, shvataš? Oni da su te ozbiljno shvatili, zvali bi me odmah, čovjek me zove reda radi posle 12 dana, ja mu kažem, ne sme da se meša policija kad se vojsku meša. Ti, znaš kome još jedino možda mi prijaš? Možda mi prijaš u vojsci. Policiji ne može za to. Molim? Ma čekaj bre, neću da te objašnjavam 100 puta, ali ti shvataš. Znači, prvo tebe niko ozbiljno, prvo kad ti prijaviš, ja sam njima rekao, sledeći put kad prijaviš, oni moraju da vide, da traže tvoju istoriju bolesti, da vide da si lečen na psihijatriji. Pa nema, dobro, nema. Pa ako nema nikakve veze, što su prosledili tužilaštvu? Ako nema nikakve veze, što je policija prosledila tužilaštvu i to te nisu... Znaš ti što znači kad prosledi policija tužilaštvu prijavu, a ne zove svedoke? Znači da sumnjaju, da im ne treba izjava svedoka. Oni tvrde da je počinjeno krivično delo. Znači uopšte kad im ne treba izjava svedoka... Molim? Pa čekaj, ako nije istina, oni odbace. Isto ko... Kad nije istina, tužba, gledaj ovako, ti si me prijavila, odnosno moj otac me prijavio na tvoj nagovor, da, ti si ga nagovorila da ga uznemirava. Sad da ti objasni. Onda, ti si me prijavila sad ovo 12. jula ove godine da smetam komšijama. Ti to ne možeš da reći, to jedino mogu oni, ali dobro. Onda Ruža me prijavila da uznemiravam i to, oni, to su oni sve odbacili, razumeš? Oni... Jel ti razumeš, oni su to, znači policija to sve odbacila. Oni da su sumnjali da je krivično delo, oni bi to poslali tužilaštvu. Oni su to sve obacile, ti razumeš. Ali kad proslede, znači oni garantuju da je krivično delo, razumeš. Policija je garantovala da je krivično delo i to što te nisu pozvali, ma ti možeš da pričaš šta hoćeš, no što ti na mene reći šta ću ja da radim, bre. Ja ti lepo kažem, predmet je vraćen i ne samo da... Predmeti su vraćeni i žalbu je neko podno, ne znam ko, na nas... Znači, tu, ja imam pravo da, ma gledaj, ja sam postavio, tek ću da postavljam snimke za njih, neka me prijave. Što me ne prijave? Oni znaju da su ti snimci postavljeni. Ja sam im poslao. Što me ne prijave ako nisu krivi? Što me, ma to mene bre ne interesuje što tebi treba pomoć. Gledaj ovako, većina komšina ne dolazi od kad sam ih zvao onda. Ja sam ih zvao 2018, rekao sam o čemu im se radi i oni uopšte ne dolaze. Ni grada Miletov, ni Bata... ni ovaj, ko to još ima, ni, pa znači mi da ti ne daju alibi, oni tebi, oni garantuju, kad dođe kod tebe, on garantuje za tebe da ti nisi kriva, ti razumeš, e, to znači ja imam pravo, kažem ti 50. put, ja imam pravo po zakonu to da stavljam, da nisu krivi, ja sam svima njima, sve sam njih obavestio, sam stavio snimke šta rade i da nisu krivi, ja sam njih optužio su saučesnici, što me ne prijave, što pa što me ne prijave ako nisu krivi? Stavio sam na internet da vide svi. To je pitanje samo kada će da objave novinari. To je pitanje. Ja sam prijavio stranim novinarima. Najpoznatijim. Pitanje je samo kada će da objave. Ma gledaj bre, ja sam to tamo objasnio, nisam dužan da ti objašnjavam. Znači, da oni nisu krivi. Da nisu krivi. Oni bi me prijavili da se... Prijavili bi me da se to skine. Ja sam njih sve obavestio. Molim? Pa ne znam, ja sam to njima objasnio, nisam dužan tebi da objašnjavam. Izvolite, zovi njih. Ja ti kažem, ja sam za sve njih stavio sam njihova imena i prezimena i odakle su. Stavio sam na internet. A oni neka skinu, neka me prijave. Neka me prijave. Da vidim da sam... Ne smijem... Pa dobro, ako neće da ima posla, što im ne smeta što sam stavio da su saučesnici? Što im ne smeta? Ne zanima ih. Ma nemoj, ne zanima ih što sam stavio da su saučesnici, što pišem po Facebooku da svi vide šta su radili, ne zanima ih. Pa dobro, mogu da pišem, mogu. Znači, ja ti lepo kažem, ti sad možda me, pošto sam vojsku mešala, jedino možeš vojci da me prijaviš, idi prijavi. Pa dobro, nećeš, pa nećeš zato što si, nećeš zato što si videla da ti ništa ne znači, da ti nikog ne interesuje. Jel ti shvataš da ja imam pravo na to? Znači ja imam pravo to da tražim od njih. Oni ne mogu da dolaze kod mene u kuću kojim ja ne dozvolim to. Znači ti si tu protiv zakonito, ja imam dokaze materijalne. E, i to je kraj priče. A ti sad slobodno, znači ti mene možda narediš, izvolite i me ponovno prijavi, idi.
Ma nema šta bre da dođem, ja neću bre tu da dolazim da razmišljam, shvataš, znači prvo, to je doneto na prevaru rešenje, zbog toga neću da, drugo, ja neću tu da razmišljam da me opet prijaviš za nešto, ti si mene prijavljivala, izmišljala si milion stvari, ja ne, šta, pazi da, sad treba da ti, šta, molim, šta ja sam, ma gledaj, ja da nisam u pravu, oni bi zatvorili, najviša tužilaštva imaju još uvijek otvorene predmete za tebe, ali ti razumeš, da nisam u pravu, oni bi zatvorili, oni bi to zatvorili, ti razumeš, znači, ti predmeti su otvoreni, sad su ponovo otvorili, sad su, molim, ne može da uzme za to što je doneto na prevaru, to ne sme po zakonu. Po zakonu. Pa zato što ne sme, donete na prevaru. Imaš tamo sve objašnjeno, idi na internet pa vidi. Ja neću... Ja nisam dužan da ti objašnjavam. Znači, kažem ti, donet... Oni moraju sve da mi plate odštetu. I to je kraj priče. E. Jesi dobio imanje? Ja nisam... Znači, ja nisam dobio sve što sam trebao dobijem. Dobio sam samo deo. E. I to je doneto na prevaru. Znači, kad se nešto donese na prevaru... Kad se nešto donese na prevaru, to ne sme da se dira. Evo, ja ću sada zovem. Molim? Ma pusti ti to što ste potpisali, tek će da se utvrdi da su otišle tolike pare. Pusti ti to, pa zna se koliko je. Sve to možda se utvrdi. Znači, ja sam zvao, evo, ja sam sam sebe prijavio, tražio sam od policije, od suda, da dođu da popišu šta ja to imam i šta sam ja to kupio. I tačno može da se vidi, jer meni su sve pare na računu, gde su pare odlazile. I tu nema šta. Znači, molim. Ma pusti ti to, gledaj, pusti ti te priče. Znači, jasno se vidi iz mojih... Jasno se vidi i sa mog računa kad je moj deda umro da sam vam davao pare. Jasno se vidi. Ja nisam imao na što da potrošim, shvataš? Znači, pa do... Ti si to izjavila da sam vam davao pare, izjavila si i potpisala si u socijalnom. Sad si zaboravila, pričaš... E, shvataš, ti si izjavila. Ti si izjavila... Ne. Uzmi, pročitaj ponovo izjavu u socijalnom. Ti si izjavila. I izjavila si da si se brinula mom dedi i babi, a pre toga si rekla da se moj otac brinuo. Znači, ti si izjavila i potpisala, e, i zbog toga su ti rekli da me optužuju da sam ti ukrao zlato, zbog toga. E, to su ti rekli kad su videli da ne... Ti si, gledaj ovako, ja sam sve snimio, stalno menjaš priču za to zlato, ja sam snimio to isto kao što... Pa dobro, ti me sama pitaš, ja sam... Ne znam šta će da radiš, idi u socijalno, odnosno u poresku pa pitaj. Idi kod njih, šta mene pitaš? Ja ću da zovem poresku, zvao sam šefa, nije bio tu, da on to povuče, on to mora da povuče, ako neće da narobio. I mora da podnese prijavu po zakonu, mora da podnese prijavu za sve ovo, ne samo da povuče. Pa prijavu ne mogu, gledaj, ja nisam dužan to ti objašnjavam, znači možeš da odeš kod advokata, kod, ne znam, u sudu, u tužilaštvu, u policiju. Ma gledaj bre, to mene ne interesuje, shvataš, znači ja da plaćam neću, oni su to doneli na prevaru, to je kraj priče. Oni su doneli na prevaru, kad budu doneli kako treba, to on će za... Ja sam dobio rešenje, ja sam to rešenje dobio i ovamo za mene i oni to moraju... To je poslalo Smederevo, ali gore piše Smederevo. Da. Ja ću njima da tražim da oni sve to povuku, oni moraju da povuku, ako neće narobiju. Molim? Ja sam dobio, ne znam zašto je ono bilo, znači sve što ima veze sa mnom, oni moraju da povuku. Oni su to greškom poslali zato što mi Beograd još uvijek nije poslao. Oni ne smeju da mi pošalju. Ne smeju da se javim na telefon, zato što mi duguju odštetu. Ti razumeš? Znači, pa dobro, ti mene sama pitaš, ja sam stao da prekinem, ti me pitaš. Ništa, ajde.